Dragi prijatelji, dobar dan. Vi gledate emisiju Glas slobode. Moje ime je Božidar Pavlović. Danas razgovaramo sa našom sugrađankom, predstavnicom nove stranke u Kraljevu. Nadamo se da će razgovor biti na obostrano zadovoljstvo. Dobrodošli. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Danijela, vi ste profesor nemačkog jezika i imate privatnu školu za učenje nemačkog jezika. Kako to da ste ušli u politiku? Da, ja držim Agenciju za podučavanje nemačkog i srpskog jezika, a u politiku sam ušla iz ubeđenja i iz želje da se bavim politikom. Pre mog odlaska u inostranstvo isto sam bila jako politički aktivna, samo ne partijski, nego aktivizam je naravno ne samo kroz stranku i partiju, nego sam ovako bila aktivna u tadašnje vreme kroz neki nevladin sektor. Međutim, sada smatram da posedujem određenu količinu iskustva i znanja koju bih mogla da primenim i u političkom životu, a i stalo mi je do grada u kome živim, jer sam Kraljevo izabrala zajednički sa porodicom kao mesto za život i stalo mi je do jednog mesta pristojnim za život. Što se tiče palete političkih stranaka, ona je velika, od ovih opozicionih do stranaka na vlasti. Zašto baš opozicija i zašto baš nova stranka? Zašto opozicija, o tome ne bih. Mislim da na to pitanje stvarno ne treba ni da gubimo vreme odgovarajući. Zašto nova stranka? Nova stranka zbog toga što je nova stranka neko ko bukvalno kao da sam ja učestvovala u pisanju statuta i programa stranke. Znači, liberalno-demokratska partija, proevropski orijentisana i stranka u kojoj, sem lidera Zorana Živkovića, nema politički obojenih ljudi, onih kojima je politika glavno zanimanje unazad. Svi smo u toj stranci, manje više kažem, sa nekim svojim zanimanjima, znači nismo izabrali politiku kao glavno zanimanje, nego kao, naše opredeljenje i ubeđenje. Jasno. Danas se ljudi boje opozicionog rada, boje se da uđu u političke partije koje su u opoziciji. Da li za to postoji opravdan razlog i imate li vi neke konsekvence? Trpite li neku vrstu pritiska ili imate li neke posledice od kad se aktivno bavite politikom u opoziciji? Znate kako, ako ste već ušli u to što ste ušli i ako to već smatrate vašim ubeđenjem, onda cilj opravdava sredstva. Ne može... Razumete, ja razumem i te ljude koji se plaše, koji čuvaju svoja radna mesta. Vremena su teška, ne sme svako, ucenjeni su, moraju da slikaju one listiće tamo i sami znate kako je bilo jako teško sakupljati ove potpise za izbore i sve. Ljudi jednostavno imaju strah da dođu da se potpišu, a kamoli da sutra glasa, još i da kaže javno za kog je glasao. Sve je to opravdano, svi smo mi različiti, ali... Nemojte dozvoliti sebi, ja kažem, ko ne želi, nije strašno, ali ja smatram da sam sebe dovoljno dovela do neke situacije gde kad mi neko nešto nije dao, ne može ni da mi ga uzme. Tako da bilo kakav pritisak, pa hvala im na pritisku, hvala im na progonu, hvala im na svemu što rade, samo nam time daju do znanja da nas smatraju za ozbiljne protivnike. Na čemu živi atmosfera straha? Atmosfera straha? Pa nije to znate kako, oni imaju kult ličnosti i slepo veruju u taj kult ličnosti. I svaka diktatorska zemlja i svaka diktatorska vlast je počivala na kultu ličnosti i na strahovladi. Sada, znate kako, kad je egzistencija u pitanju, i nekome to malo mnogo znači. Zastrašivanja su velika. U stvari, ja mislim da je pre neosvešćenost naroda u pitanju, nedostupnost medijima, neinformisanost građanstva,
plašenje, ne znam, ratovima, vanzemaljcima, ne znam, sankcijama, bombardovanjima i tako to. Nažalost, kratko kolektivno pamćenje u Srbiji je rezultiralo to da i ono što je u bliskoj budućnosti, što možemo da posvedočimo i ja i vi, to se zaboravilo. Ljudi, eto, imaju samo to kako vođa kaže i bez obzira što znaju, na primjer, da evo sad ako kaže on da napolju pada, greje sunce, bez obzira što mi vidimo da pada kiša, to je tako kako je i mislim da živimo u jednom totalnom, ne samo medijskom mraku, pošto sve opozicione stranke potenciraju to da mi živimo u nekoj medijskoj blokadi. Dobro, nemamo pristupa nigde, nemamo, ali evo, vidite, našli smo neko rešenje, alternativa uvek postoji. Ali pre svega mislim da živimo u jako siromašnom, ali kulturno siromašnom društvu. Znači, kulturno, duhovno smo jako, jako siromašni da bismo mogli da sad gradimo neke evropske vrednosti. I kad ja kažem evropske vrednosti, proevropski orijentisana stranka, ne mislim ono, hajmo sad slepo, idemo u Evropsku uniju i to. Srbija je od uvek bila deo evropske civilizacije, deo evropske kulture. Sami znamo ko nas je 90-ih vratio da budemo kao neko ko ne pripada ni geografski, a ni duhovno, niti bilo kako materijalno toj Evropi. Mislim da na tome treba da se radi sa mladim ljudima, jer ja mislim da ove mlađe generacije nisu baš toliko plašljive, da ta strahovlada neće moći još dugo da, jer sve što počiva na strahovladi i na kultu ličnosti, kad se sruši, onda bude jako bolno. Tako je. Još u antičkoj Grčkoj se govorilo da je čovek zom politikon, je tako? Jest. Neko je to prevodio kao politička životinja, ali suštinski misli se na društveno biće, odnosno da je prirodno da se čovek bavi politikom, da to treba da bude sastavni deo njegovog socijalnog, kulturnog angažovanja i tako dalje. Sada me zanima, evo vi ste odgovorili delimično na to pitanje, koji sve razlozi postoje, zašto neko danas ulazi u politiku? Da li je to iz dosade, da li je iz ubeđenja, da li je iz koristoljublja? Nažalost, prvo ću se vratiti na ono zon politika. Jeste politika, ali ne politika koju mi danas imamo. Kao danas kad se kaže reč politika, znači članska karta, posao u javnom preduzeću ili kupljena diploma ili tako već. Biti aktivan, društveno aktivan, ja kažem društveno koristan. Znači, ta naš građanski aktivizam, to je ono što bi trebalo da bude u stvari politika. Jer ako je čovek društveno biće, znači pripada zajednici, nekoj zajednici, svi mi pripadamo, od porodice, mesne zajednice, ulice. Ako već pripadam toj zajednici, hajde onda da svi nešto uradimo za tu zajednicu. A ne da čekamo, neasfaltirana je ulica, gazimo blato do kolena, most je odneo Ibar i ajmo sad da čekamo, hoće li se smilovati neko, šta smo uradili. I danas ljudi idu, nažalost, samo iz koristi u politiku. Nažalost, ja u politiku nisam ušla ni iz kakve koristi. Vi znate, mi nismo sada stranka koja participira u Skupštini, nismo prošli cenzus, tako da mi, bez obzira što su neki prognozirali da ćemo staviti katanac na vrata, nismo, opstajemo zahvaljujući našem entuzijazmu, našim ličnim sposobnostima. Znači, i onda bilo je tu nekih nagoveštaja da ćemo se ukrupnjavati kao opozicija, to vi isto znate kako to rade naši predstavnici stranaka u Beogradu, ali sada se vidi ko je stvarno, ako ja kažem ko sada uđe u stranku ovakvu kakva je, koja nije u vlasti, koja je opozicija, koja nije skupštinska stranka, onda takvom čoveku stvarno treba čestitati i poverovati da je on ušao iz ubeđenja u politiku, a ne iz neke koristi. Nažalost, ja razumem, čak mogu i da razumem kao neko ko se bavi, celog života edukacijom ljudi, tom nekom sociologijom, psihologijom, razumem neku veliku korist, ali ne mogu da razumem da dobijete posao od 20.000 dinara i da vam to bude koristoljublje i da ste posle spremni da za to nešto malo možete da promenite, što kažu, i veru za večeru. Kakva je po vama politička scena u Kraljevu?
Ovako, reći ću samo jednu rečenicu koja nadam se da će, u stvari nadam se da će nas određena publika i gledati, jer ovo ko ne razume, onda ne treba ni da gleda emisiju. Ako 2022. u aprilu još uvek imamo ovu garnituru na vlasti, nama nema pomoći. Dobro. Šta mislite o Predragu doktoru Terziću, našem gradonačelniku? Pa eto, znači, jedan deo te vlasti i ove rečenice koju sam malo pre rekla, koju sam odgovorila u prethodnom pitanju, znači, smatram da jednostavno nije mesto ne u politici, nego uopšte nije mesto svima njima zajedno sa njim. Mislim, on je samo tu neko ko figurira, gradonačelnik je po meni samo, znači, neko ko vodi grad. Jer verujete da je on najbolji među njima? Ne, on je samo najpodobniji da se njime manipuliše. A zar ne bi trebalo da gradonačelnik bude najbolji kadar, najbolji čovek, najvredniji, najinteligentniji, najpametniji, što ta stranka ima u Kraljevu? Pa znate kako, možda on i jeste najbolji među njima. Ako jeste, to je odraz onda njihovog rada i njihovog delovanja. Kad pogledate našu gradsku skupštinu, nažalost, on je ipak neko ko je ipak, nažalost, najbolji među njima. Ono što je sada ovih dana aktualno, to je povećanje nadoknada ili plata većnicima grada Kraljeva za 40%. Neke opozicijne stranke su reagovale na to, neke nisu. Gospodin Terzić je napravio određen, kako da kažem, nastup ili ti grafički prikaz na jednom papiru zašto je to se desilo i da to nije 40%, nego je manje. Kako to vidite? Najpre, sama procedura biranja gradonačelnika, sve dok ne dođemo do tog stadijuma, znači do sistema da gradonačelnika biramo direktno. Znači, osoba XY se kandiduje za mesto gradonačelnika Kraljeva, ljudi znaju. Vi glasate za stranku, stranka koja dobije većinu postavi gradonačelnika i to je to. Sada, opet se vraćamo na onaj kult ličnosti. Naši građani, sugrađani koji glasaju za rukovodeću stranku, oni glasaju lidera stranke, oni glasaju kult ličnosti i njih ne interesuje ko će sedeti u skupštini kao gradonačelnik, razumete? Da. Tako da, ako pogledamo ko za njih glasa i ko su im kandidati za glasanje, to povećanje plata vidim, eto, kao znak zahvalnosti građanima što su glasali za njih. Da, ali mi se nalazimo pred vanrednim stanjem, mi se nalazimo u pandemiji, ljudi ostaju bez posla, ne mogu da plate struju, privatne firme se zatvaraju, mali biznisi se gase, nije sporno povećanje, sporan je trenutak kada se povećanje desilo. Svako povećanje za njihov nerad je sporno. Reći ću vam, ja sumnjam, mislim da je neko to skoro i na Facebooku objavio, ja sumnjam da ljudi koji su glasali za rukovodeću stranku da uopšte znaju da su većnicima povećane plate. Razumete? O tome se radi što oni imaju takvo glasačko telo koje nije zainteresovano za politiku i politika je kao u onom filmu Tito i ja. Šta je to socijalizam? To je kad ja imam da jedem, jel samo ti, samo ja. Tako da su oni doveli politiku. Znači politika, budžet, sve je to jednako lider. Tako da dok te kadija tuži, kadija te sudi, kadija te tuži, sasvim je to strašno, mislim, poražavajuće da uopšte dođe do bilo kakvog povećanja, gde decu lečimo, skupljamo SMS poruke, šaljemo SMS poruke, imamo problema u selima, imamo katastrofu sa komunalnim problemima. Ne kažem ja da njima ne treba povećati platu, možda bismo mi drugačije razmislili da smo sad nas dvoje gradski većnici, pretpostavljam, ali
opet to su pare iz budžeta. Znači, ponavljam, to su pare svih nas. I ja mislim da se o budžetu treba raspravljati ili bar transparentno objaviti i staviti na uvid građanstvu, ali opet vam kažem, oni znaju kakve glasače imaju iza sebe, tako da njima uopšte nije bitno šta se radi, njima je bitno da su oni tu i da su oni izabrani legalno voljom naroda. Gospodin Terzić se osvrnuo i baš na te glasače, crtajući po papiru, i rekao je: zaposlili smo 6.000 ljudi i 6.000 ljudi je glasalo za Srpsku naprednu stranku. Šta govori ta rečenica? Ne bih da ulazim u to, niko je šta rekao, niti da parafraziram sada ni njegovu izjavu. Svako ima prava da veruje u Deda Mraza, pa pošto se uskoro bliži Nova godina, zašto da kvarimo ljudima želju i veru u nešto u šta veruju. Dobro. Ljudi sa kojima radite svakodnevno, to su mladi ljudi, učite ih više jeziku, manje nemačkoj kulturi, to su ljudi koji žele da odu odavde, da pronađu neko mesto pod suncem. Šta se dešava sa tim ljudima? Vi ste verovatno u kontaktu sa njima i kada odu za Nemačku. Kakva su njihova razmišljanja? Jer se oni vraćaju, jer planiraju da se vraćaju ili je njihov ostanak tamo samo privremeno karaktera? Hvala vam što ste mi postavili to pitanje i da ga niste postavili, verovatno bih ja nešto rekla na tu temu. Nažalost, rekli ste, podučava mlade ljude, najmanji je procenat mladih ljudi. Ako vam kažem da najveći broj kandidata koji uče nemački, koji odlaze za Nemačku, su ljudi srednjih godina. Znači, to su čitave porodice, bračni parovi koji su između 35. i 45. godine. Znači, gde više nema vremena avanturi. Ja podržavam kad dođu mlada deca posle srednje škole. Ok, mlad čovek treba da putuje, treba da proba, da ima vremena i da se vrati ako mu se ne svidi tamo. Za najveći svoj lični uspeh kao profesorka i kao pedagoškinja koja se bavi radom i edukacijom, za najveći uspeh, bez obzira što od tog posla živim, smatram kad ubedim osobu da ne treba da ide za Nemačku. Eto, tako da sam ponosna na jednu svoju grupu gde sam od 9 njih 8 ubedila da ne odlaze za Nemačku, jer smatram da je Srbija veoma, veoma lepa zemlja, ali jako, jako loša država. I da ako svi odu, ko će onda od ove zemlje napraviti lepu državu? Vi ste živjeli u Nemačkoj, da? Da, 15 godina i dobrovoljno smo se vratili, odabrali Kraljevo za život. Shvatila sam da je, što bi deca rekla, sve krenulo po zlu. Kad sam otišla 2003. godine, nakon ubistva Zorana Đinđića, smatrala sam da tu još uvek ima neke energije da ostanemo na tom putu. Nažalost, mi smo sve dublje i dublje tonuli. Smatram da je svima nama mesto ovde. Ne kažem da mladi, znači odvoje mlade, nas već smatramo u neku srednju gardu, da mi moramo da utremo put, da pokažemo ovim mlađim generacijama kako se radi i da svako treba da živi gde se najbolje osjeća. Ako sad to nečija želja bude da treba da žive u Australiji, ok, podržat ću sve to, nema problema, Australija je lepa zemlja, ali meni je moja zemlja najlepša. Meni je trenutno u mojoj žiči lepše nego što mi je bilo u Nemačkoj, tako da ne kažem da ako sam to uradila ja da to treba da rade svi i nadam se da i oni što odlaze privremeno, pa kad mi promenimo nešto i od lepe zemlje napravimo lepu državu, dobrodošli su nam svi oni koji su otišli napolje. Da se vratimo na stranku koju predstavljate. Predsednik te stranke više nije Zoran Živković. Nije, po statutu Nove stranke svako može da se kandiduje 2 puta najviše za jedno rukovodeće mesto u stranci. Na redovnom zasedanju na Skupštini koju smo imali sad u oktobru, za predsednika stranke izabran Aris Movsesian. On je pre toga bio predsednik Saveta Nove stranke.
Tako, Zoran je sada samo član, nije se kandidovao ni za jednu funkciju, ali on je tu. Od Zorana možete samo naučiti kako se čovek bavi politikom i sve ono što je potrebno da, ako želite da budete u politici, da imate pravog mentora, to je on. Uskoro će biti izbori, neki će biti, da li lokalni negde, da li republički, da li objedinjeni, to ćemo vidjeti, ali uglavnom nekih izbora će biti. Nova stranka, sa kim ima planove da bude u koaliciji? Nova stranka je sada, kad kažem Nova stranka, mislim na predsjedništvu stranke u Beogradu, znači na glavni odbor, oni su odmah nakon naše redovne skupštine započeli pregovaranje o ukrupnjavanju stranaka, opozicionih stranaka, znači da na nekim sledećim izborima, koji god budu bili, da izađemo u 2 kolone, u 3 kolone, ali da ovako razjedinjeni ne možemo da idemo na izbore. Nova stranka će sada i u Kraljevu, znači naš gradski odbor će sada isto u Kraljevu pozvati sve opozicione stranke, jer ja smatram da mi na lokalu treba da sarađujemo onako kako mi vidimo model da ovu vlast u Kraljevu lokalnu, jer Beograd neće nama promeniti vlast u gradu. Smatram čak da će možda Beograd i osvojiti neku lokalnu vlast, što ne znači da će automatski ovi da se povuku iz Kraljeva i da kažu gotovo, sada nismo više na vlasti. Mislim da će unutrašnjost Srbije jako teže smenjivati lokalnu vlast i lokalne funkcionere nego što će to biti u Beogradu. To je neko moje lično mišljenje, ne mora da znači da je relevantno. I smatram da treba da radimo na ukrupnjavanju. Naravno, ne možemo ići u koaliciju sa svakim, znači sa svakom strankom koja je liberalno-demokratski onako orijentisana, proevropski orijentisana, gde imamo neke zajedničke ciljeve, da ne bude kao DOS kad je bio, svi smo bili na jednoj strani pa je to posle. Znači, jednostavno, mi smo na lokalu ovde otvoreni za saradnju sa svakom političkom opcijom, grupacijom građana, kako god, koja ima isti cilj kao mi, a to je da dospemo do naših građana, da imamo slobodu medijskog izražavanja i da se ljudi ne plaše da stave svoj potpis ili glas za nas. Ljudi koji žele da vam pomognu i da vam se priključe, mislim na stranku, kako vas mogu kontaktirati i gde naći? Mi smo do sad, nažalost, imali samo našu Facebook stranicu našeg gradskog odbora, radili smo tako kako smo znali, od 1. januara ćemo imati svoje prostorije, znači otvaramo gradski odbor. Mislim, on je postoji, ali nismo imali mesto, pošto smo prvo pustili da vidimo da li će biti interesovanja. Ljudi se na svu našu sreću javljaju, pitaju gde smo, rado bi da dođu, rado bi da porazgovaraju, interesuje ih šta i kako. Eto, tako, na našoj Facebook stranici, ponavljam, bit će blagovremeno data adresa, broj telefona već stoji, mail adresa stoji, tako da svako ko želi da čuje uopšte šta mi nudimo i za šta se zalažemo može da nas pozove u svako doba. A i novo članstvo je uvijek dobrodošlo. Danijela, hvala vam na ovom razgovoru. Nema na čemu drugi put. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, bio je ovo još jedan glas slobode, ali bukvalno glas slobode. Ovde se govori ono što drugi ne smeju čak ni da misle. Do sledećeg viđenja, svako dobro.